Omuz Bog i dobar dan, dragi gledalci, narode Srbije, svi Srbi, ma gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi ste na kanalu Srbin Info, moje ime je Dejan Petar Zlatanović, s nama je predsednik Narodnog slobodarskog pokreta, dr. Miroslav Parović. Omuz Bog, gospodine Parović. Bog ti pomogao, Dejan, i pozdrav za sve tvoje pratioce i sve gledalce kanala Srbin Info. Evo, gospodine Paroviću, ja se sećam pre nego što su počele litije, vi ste prvi govorili o dešavanjima u Crnoj Gori koji će biti značajan za ceo srpski svet. I tada ste predvideli neke stvari koje su se obestinile vezano sa Milom Đukanovićem. A i posle ste dosta govorili i oko litijama i posledicama dešavanja u Crnoj Gori na Srbiji. Sad smo imali ovo u Skupštini Crne Gore rezoluciju o Jasenovcu, i u jedan put to, umesto da bude neki ajde tema koja će spojiti Srbiju i Crnu Goru, ispade da i to Vučiću smeta, odnosno da je sad to jabuka razdora između vlasti Srbije i Crne Gore. O čemu se radi, šta se to dešava? Pa znate kako, za čitav region, odnosno za vlasti u regionu, ne samo u Srbiji, nego i za Bosnu i Hercegovinu, za Makedoniju, za Albaniju, pa i pomalo šire za Mađarsku, Bugarsku i donekli Hrvatsku, Milo Đukanović je bio neko ko je bio jedna vrsta moderatora tih kriminalnih poslova i to je trajalo praktično decenijama unazad i sada kada je manje više sa najviših instanci, rekao bih svetskih, odlučeno da Milo Đukanović više nema tu vrstu zaštite, da Milo Đukanović više nije upotrebljiv za bilo šta. Sada, kada su nove vlasti u Crnoj Gori, posle mnogo poteškoća, uspele koliko toliko da formiraju stabilnu vlast, koja u najmanju ruku više nije antisrpska, ja bih rekao da je i vrlo prosrpska i srpski prijateljski opredeljena. E, takvu vlast treba srušiti iz vizure Aleksandra Vučića. Zašto? Pa zato što takva vlast potencijalno može da uhapsi Mila Đukanovića. I setimo se, pre mesec dana to je bilo nadomak ruke praktično, a onda su krenule regionalne igre i namjerno nisam rekao samo iz Srbije, nego iz čitavog regiona, ali praktično svi, i Hrvati, i muslimani, i Albanci, i ovo u Srbiji, svi hoće da zadrže i sačuvaju Mila Đukanovića na slobodi, jer bo, ukoliko bude uhapšen, i do njih bi moglo da dođe i da se odmota. A pogotovo bi moglo da dođe do samog Vučića, jer ne treba zaboraviti svedočenje Milomira Marića, uzdanice aktuelnog režima, koji je još davnih dana, još dok su naprednjaci bili u opoziciji, čak dok su naprednjaci još uvek bili radikali, on je svedočio da je u hotelu Ritz u Francuskoj video uživo Mila Đukanovića, Stanka Subotića i Vučića i Nikolića. I da su oni još tada, dakle, 2008. 2009. dogovarali da Srpska napredna stranka dođe na vlast, da budu instalirani u Srbiji, ne bili sprečili tadašnji režim, istini za volju i to treba reći, da je režim Borisa Tadića najozbiljniji udarac crnogorskoj mafiji u njenoj dosadašnjoj istoriji zadao i zato je crnogorska mafija na čelu sa Milom Đukanovićem pomogla naprednjacima da dođu na vlast, a sada Vučić ima obavezu da tu uslugu vrati i na svaki način gleda da destabiliše situaciju u Crnoj Gori i da ne dozvoli da se formira stabilna većina koja bi Mila Đukanovića uhapsila. To je radio sa prvom vladom čiji je premijer bio Krivokapić, kasnije je formirana ona vlada na čelu sa Dritanom Abazovićem, koja je bila vlada u kojoj pola ministarstava DPS imao, dakle, bila je manjinska vlada, nije bila vlada kontinuiteta pobede 30. augusta 2020. godine i sada ova vlada koja je proistekla iz apsolutne pobede direktno nad Đukanovićem na predsjedničkim izborima, koja je imala i još uvek ima potencijal da uhapsi Đukanovića i da razbije njegovu mafiju do kraja, e, ona je pod stalnim udarom iz Srbije. I evo sada, ovo što si ti rekao uvodu, a ja sam to baš danas konstatovao, pazite, vi imate situaciju da je parlament Crne Gore, koja je država u NATO paktu, koja je država koja ima ogroman, ozbiljan broj nacionalnih manjina, gde Srbi imaju 30 i koji procenat ukupnog stanovništva po popisu,
Taj parlament je doneo rezoluciju o zločinima u nezavisnoj državi Hrvatskoj, konkretno o zločinima u logoru Jasenovac, a parlament Srbije nije još uvek doneo takvu rezoluciju. Parlament Srbije, koji i senke i na svaki drugi način vodi Aleksandar Vučić, je pre nekoliko godina direktno odbio da usvoji rezoluciju koju su predlagali logoraši preživeli još iz doba nezavisne države Hrvatske. Dakle, direktno su odbili da žrtve, još dok su bili živi, na neki način dožive satisfakciju. Sada, kada je Crna Gora to uradila pre Srbije, Aleksandar Vučić im pravi unutrašnji problem, uz pomoć naravno Hrvata, ponoviću zašto, zato što je i Hrvatskoj u interesu da se balkanski kriminal ne rasvetljava, zato što mnogi njihovi vlastodrsci, njihovi poslovni razni drugi ljudi su to upleteni, pa kada bi se videlo koliko je navodnih heroja, branitelja umešano sa navodnim srpskim patriotama, a istovremeno sa bošnjačkim takozvanim patriotama, pa istovremeno sa nekim crnogorskim komitama, pa istovremeno sa albanskim OVK-om i tako dalje i tako dalje. Kad bi ljudi to videli, tu vrstu bratstva i jedinstva koje vlada između Vučića, Đukanovića, Rame, Zorana Milanovića i drugih na Balkanu, onda bi se ljudi valjda otreznili. I da se ne bi to dešavalo, zato se prave konstantne krize, konstantni udari, zaključno s ovim, po mom mišljenju, vrlo bizarnim slučajem gde zvanična vlast u Srbiji minira zvaničnu vlast u Crnoj Gori zato što je ta zvanična vlast u Crnoj Gori usvojila rezoluciju o Jasenovcu. I sad Vučić se pere od toga jer su Hrvati pokrenuli, da kažem, opsežnu akciju i traži da dobije javno priznanje od strane predsednika i premijera Crne Gore da on nikakav uticaj i nikakav posao nije odradio oko rezolucije o Jasenovcu. Tako da vidite vi tu paradoksalnu situaciju, a sa druge strane vamo priča non stop kako su mu celu porodicu tamo ubili. Čak je platio jednog istoričara da tvrdi da je prva žrtva nezavisne države Hrvatske bio u stvari deda od Aleksandra Vučića, Anđelko Vučić i tako dalje i tako dalje. Dakle, to je toliko jedna bolesna i šizofrena situacija da ja prosto nemam reči da opišem. Ali bih još jednom skrenuo pažnju ljudima i pogotovo ljudima koji u Crnoj Gori ovo prate, a znam da Srbin info je praćen i tamo. Ljudi, ne dajte se. Jedini način da sačuvamo iole srpskog nacionalnog interesa jeste da ne dozvolimo Aleksandru Vučiću da se proglasi za lidera svih Srba. Vi Srbi u Crnoj Gori imate veliku šansu da se tome oduprete i da budete na pomoć nama, kao što smo mi vama pomogli da se rešite Mila Đukanovića. Dakle, to mora da bude uzajamno. Vi sami nikad ne biste uspeli da pobedite Mila Đukanovića da nije bilo pomoći iz Srbije. Ne vlasti u Srbiji, nego ljudi iz Srbije. E sada je vreme da vi pomognete nama da se mi rešimo druge glave te dvoglave ždaje. Jer dok mi ne odsečemo obe glave, i Đukanovićevu i Vučićevu, govorim politički, oni se neće smirivati i pomagaće jedan drugome. Tek kada obe glave budu ugrožene i na tacni, onda ćemo imati šansu da neke stvari pokrenemo i da ne dozvolimo da budemo taoci, a ovo kažem, nismo taoci samo mi Srbi, nažalost čitav Balkan, 20 miliona ljudi najmanje ovde su taoci kriminalnih bandi koje među sobom sarađuju, piju skupa vina, jedu skupe večere i smeju nam se u lice. Oni uveče piju vina, ujutru se dogovore da se kao među sobom svađaju. Pa se Dodik obračunava s ovim, Vučić s onim, Milanović s onim, muslimani s onim trećim, ne znam više ni ko tamo vodi muslimane, Crnogorci s ovim levo, desno, svi su kao u ratu, a ja vam kažem, svi kao braća diluju kokain, diluju heroin, diluju marihuanu, švercuju oružje, švercuju migrante, kradu, otimaju besomučno, a nama se cere u lice i gledaju da nas na svaki način dalje svađaju, koristeći najniža i najpoganija osjećanja i gurajući nas jedne na druge, vadeći neke istorijske stvari i tako dalje i tako dalje, sve sa ciljem da bi sprečili uništenje njihovog kriminalnog kartela. E sad, ali jel to znači da su se Srbi, politički predstavnici Srba i Crne Gore otrgli od Vučića, pošto skupštinu bez njih nije mogla da prođe ta rezolucija? Pa neki od njih su u procesu otimanja, ne bih baš rekao da su se oteli, nažalost još uvek postoji, predugi su prsti Vučićevi i naše službe i
ti prsti su vrlo, vrlo pokvareni i ja još jednom, ono što sam uradio u izbornoj noći 30. avgusta bi ponovio i sada javno, ljudi, ne javljajte se Vučiću na telefon, govorim na predstavnike Srba u regionu. I ovog Stojiljkovića koji je u Makedoniji imenovan za potpredsednika vlade i na predstavnike Srba u Crnoj Gori i pogotovo na ljude u Republici Srpskoj. Ljudi, ne javljajte se Vučiću na telefon, a pogotovo nemojte imati komunikaciju sa njegovim ovim počinjenima, nekim Selakovićem, Parezanovićem, sada Milicom, Zavetnicom i ostalo. Dakle, to su sve ljudi čiji je jedini zadatak, bukvalno jedini zadatak, da ne dozvole uspostavljanje takvih političkih procesa koji će srušiti mafiju i koji će dovesti do toga da imamo funkcionalne odnose među državama. Nama, Srbima, prioritetan srpski nacionalni interes je da imamo funkcionalne odnose u regionu. Na taj način mi, unutar jednog kulturološkog, ekonomskog i svakog drugog područja, pokazujemo jednu vrstu dominacije, jer mislim ne možemo mi da pobegnemo od toga da ovom delu sveta dominiramo, jer smo najbrojniji i politički najorganizovaniji narod. Ali zašto ne uspostavljamo svoj puni potencijal? Pa zato što imamo nametnutu priču da mora Beograd da bude mesto, dakle se nešto centralno naređuje i da neki predsednik Srbije, da li on ranije bio Milošević ili sada Vučić, mora da bude predsednik svih Srba. To uopšte nije dobar koncept i pokazao se kao izrazito loš svih ovih decenija unazad. Beograd mora da bude Pijemont, Beograd mora da bude mesto susreta, Beograd mora da bude mesto naših dogovora, Beograd mora da bude mesto gde koji god predstavnik Srba iz regiona dođe da se tu osjeća prijatno, a ne da Vučić svađa Milatovića sa Spajićem, da svađa Dodika sa opozicijom u Republici Srpskoj i tako dalje. Dakle, da pravi mešetarstva i da sebe onda postavlja kao jedinog koji je meritum u procesima. Jer on, znate, ima zadatak da bi ostao na vlasti, da sa jedne politike koja je bila i Kosovo i Republika Srpska, on sada ima zadatak i uspešno ga, nažalost, uz pomoć predstavnika manje više gotovo svih političkih predstavnika Srba iz regiona, ima zadatak, dakle, i on prelazi na politiku ni Kosovo ni Republika Srpska. Ugrožava ovim načinom ophođenja, ovim porukama koje šalje, ovim porukama kojima doliva ulje na već postojeću vatru protiv Srba, on ugrožava opstanak Republike Srpske, a Kosovo je već manje više predao. Zato kažem, ni Kosovo, ni Republika Srpska, to je matrica kojom se vodi Aleksandar Vučić. I upravo zbog toga, zbog Republike Srpske, njemu sada treba da pravi vatre na drugim mestima, da bi mogao onda da zapali požar tamo gde će nas Srbe najviše da boli. Jer u Crnoj Gori ona je koliko toliko formatirana država. Ona je država u kojima su Srbi izborili se za svoja prava i ona neće nikad više biti manja od onoga što su danas. Mogu da budu samo veća. I broj Srba neće biti manji nego li što je danas, može da bude samo veći kako vreme bude prolazilo. Ali u Republici Srpskoj je situacija drugačija. Stranci, zapadnjaci žele unitarizaciju Bosne i Hercegovine kroz njen pristup NATO. I sada se radi ta operacija. Sada Vučić, nažalost uz veliku pomoć i Dodika, ali i dobrog dela opozicije u Republici Srpskoj, radi na tome da polomi Republiku Srpsku i da onda ona zajedno sa ostatkom Bosne i Hercegovine uđe u NATO, a to će onda biti jedna vrsta unitarizacije, jer ćete onda imati jednu centralistički pristup koji će u mnogome narušavati ono što je izboreno u toku rata 90. godina, a čemu je prethodila politička odluka Srba u Bosni i Hercegovini da su formirali zasebnu Republiku Srpsku i to 9. januara 1992. godine. Zato su oni bili i udarili na datum 9. januar. Srećom pa je narod tako snažno odreagovao jer je taj simbol datuma 9. januara još uvek jak u celom srpskom narodu, pa smo svi graknuli, pa evo sada su malo aterirali. Inače, zadatak je da se taj datum 9. januar izbriše iz kolektivne svesti ljudi i da se prebaci na neki drugi. Zašto? Zato što je datum 9. januar dokaz, ponovit ću to, da je Republika Srpska napravljena političkom voljom pre rata. Dakle, da Republika Srpska nije nikakva ratna tvorevina, a pogotovo nije
tvorevina bazirana na ratnom zločinu bilo kom, nego da je ona politička odluka naroda i da je formirana, ponovit ću, bitno je to, pre ratnih dejstava u Bosni i Hercegovini, pre građanskog rata. Kao što je, sad ću vam ispričati jednu paralelu, pa sami zaključite, zapadnjacima su simboli važniji od bilo čega drugoga. Uzmite simbol 9. maja. 9. maj je dan, kao što znamo, pobede nad fašizmom i nacizmom. I kao takav se snažno vezuje u dobroj meri za današnju Rusiju, negdašnji Sovjetski savez, zato što je dominantan uticaj u pobedi nad nacizmom imao Sovjetski savez. Na kraju trupe Sovjetskog saveza su prve prodrle, ušle u Berlin i tako dalje i tako dalje. U principu one su dominantno razbile Treći Rajh. E sada, kako se menjala politička situacija, kako je zapad, pre svega zapad Evrope, dobio druge obrise, tako je i simbol 9. maja sa pobede prelazio na Dan Evrope. I sada vi više nemate na zapadu da se to obeležava kao nekakva pobeda nad nacizmom i fašizmom, to je Dan Evrope. Da bi onda još dodatno proglasili da je Rusija egzistencijalna pretnja Evropi, i sada 9. maj više ne predstavlja dan pobede nad nacizmom i fašizmom, nego predstavlja jednu vrstu mobilizacije za odbranu Evrope od Rusije. I dobijate inverziju, zamenu dželata i žrtve. Pa to vam isto i sa 9. januarom. Dakle, i uzmite unazad, pogledajte koliko nama bitnih datuma je u nekim periodima bilo potiskivano, prepakivano, menjano i tako dalje i tako dalje, pa ćete onda zaključiti zbog čega smo mi svi onako snažno, makar mi svesni, reagovali kada je Dodik rekao, eto, više nećemo slaviti 9. januar, nego ćemo slaviti Sretenje i u Srbiji i u Republici Srpskoj. Dakle, to je bila vešto upakovana igra da se, ponovit ću, sprovede ono što se od Vučića u njegovoj letnjoj ofanzivi koju on poveo protiv interesa srpskog naroda traži, a to je politika ni Kosovo ni Republika Srpska, to je uvođenje nuklearne energije i sada u toku leta ćete imati izmene zakona, imat ćete ukidanje zabrane izgradnje nuklearnih postrojenja u Republici Srbiji. Zašto? Pa zato što je potrebno da se obezbedi dovoljna količina jeftine i subvencionisane električne energije za planirane rudnike litijuma, i to je treća stvar, otvaranje, i to sam ja najavljivo, ima godinu dana unazad, da će upravo ovo leto biti za to zaduženo, odnosno namenjeno. Treća stvar je da se ovim kompanijama, u kojoj nije samo Rio Tinto, nego i neke druge, dozvoli da eksploatišu litijum, iako su dozvole za koje sada trenutno posjeduju, koje nisu eksploatacione, ali su istražne, dobili u najvećoj meri usled koruptivnih radnji koje su vršili prema vlastima i prethodnog režima, ali obilato i ponajviše u ovom režimu. I vi sad imate to sve zajedno i zato mi sad prisustujemo da Vučić ima konferencije opet svaki dan, iako nisu izbori, da opet gostuje svaki dan, iako nisu izbori. Zašto? Zato što on svojim prisustvom sada treba da u letnjem periodu, kada je i manje ljudi zainteresovano za politiku, i evo i opozicija čini mi se u najvećoj meri da je negde otišla na neke egzotične destinacije i da se ovim temama ne bavi, njihova ideja je da u toku ovog leta izvrše taj munjeviti udar, taj blitzkrieg, i da ove tri važne teme, dakle ni Kosovo ni Republika Srpska, litijum i nuklearna energija, da završe. Mi to na razne načine moramo sprečiti. Jedna stvar je mobilizacija javnosti, ali moram i to da naglasim, ne na način da dajemo zavetne poruke, da tvrdimo da ćemo životom braniti, kao što sad imamo životom branimo Jadar, jer to su poruke koje je služba patentirala još 90. godina, kada su i patentirali razne Vučiće, Šešelje, Dačići itd., pa sad nove inovirane verzije Milice i njima slični. Setite se samo koliko su ovi pobrojani ljudi tvrdili da će glavu dati, ali da Knin neće dati. Glavu će dati, ali Glamoč neće dati. Grahovo neće dati. Peć neće dati. Dečane neće dati. I tako dalje, svih ovih 30 godina unazad. A sve su dali i sve su izdali i sve su prodali sa sve tom porukom. Nama ne treba ta vrsta poruke, ni oko litijuma, ni oko bilo čega drugoga. Nama treba razumna i racionalna poruka koju mi možemo da odbranimo i da dobijemo. Jer ja se zaista naježim kada čujem poruke koje mi liče na one koje Vučić slao u Glini 95.
Znate, ja sam u Nedeljicama i u Loznici sada u nedelju čuo slične poruke koje okupljenim Srbima u Glini Vučić poslao 1995. kada se zakleo pred njima da će ih braniti životom i da nikada ustaška noga neće kročiti na teritoriju Gline. Nekoliko meseci kasnije je kročila. I dan danas je tamo. A Vučiću ni dlaka s glave nije falila, čak je bogatiji i moćniji nego što je onda bio. Slične poruke sam čuo i sada. Mislim da to nije dobar put i to mi je upozorenje da kažem da povedemo mi unutar opozicije dijalog o važnim temama, jer bo ako budemo nastavili ovako, plašim se da će nas Vučić i da nas je već u dobroj meri doveo na njegov teren, a njegov teren su racionalnosti, ekstremi i tako dalje i tako dalje, i da će nas na svom terenu vrlo, vrlo, vrlo lako pobediti. Dakle, mi moramo da ne dozvolimo da odemo na njegov teren. Morat ću malo da vas dementujem, gospodine Paroviću, kad je u pitanju interesovanje naroda. Evo, meni se dešava nešto neverovatno, da zadnjih 4-5 dana skoro sve snimke koje sam bacio ogromno imaju gledanost u odnosu na junu, pa i do 100% veće ili više, ali nemam vesti. To je problem. Interesovanje naroda uprkos fudbalu jeste veliko za političke stvari. Evo, pogledajte odbor za najobičniji odbor za budžet Republike Srbije dava 8, vide po 30.000 ljudi. To je znači skupštinski snimak odbora za budžet. Ja mislim da je narod svestan da se nešto krupno dešava, ali nažalost nemamo političku potporu opozicije koja bi to ispratila. Pa kako tumačiti da se opozicija uspavala, što bi ja rekao. To je što si mi rekao, ako postoji dalje interesovanje, to znači onda da deo Vučićevih planova ne prolazi, to je dobro. Međutim, deo Vučićevih planova je i ovo o čemu si ti sada rekao, dakle, ta uspavanost opozicije nije uspavanost, ona je dogovorena radnja. Mislim da sam jedno 50 puta kod tebe u ovih godinu dana u raznim formama ponovio, još septembra meseca prošle godine je postignut dogovor između predstavnika vlasti i dobrog dela predstavnika opozicije uz posredstvo NDI-a američkog, da se politika sa ulica prebaci u sigurne skupštinske uslove. Jer Vučić je bezbedan dok je politika u skupštini. Dok se rasprave vode eto na odborima, dok se rasprave vode na plenarnim sednicama itd. itd. To njega ne tangira. Njega uzbuđuje kada se politika vodi na ulici, jer na ulici, koja je takođe demokratska institucija, i to uvek treba naglasiti, znači naše demokratsko i ustavno pravo je da deo politike vodimo i na ulici, kroz demonstracije, proteste, mitingi itd. itd. E, upravo je to ono što brine naprednjaki i brine vlast, da se politika ponovo ne izlije na ulici. Zbog toga sa jedne strane forsiraju umrtvljenost i oni su to dobro platili, dakle mnogi opozicionari su dobro plaćeni da budu umrtvljeni, sa jedne strane, sa druge strane, snažne i ekstremne poruke, ono što sam prošli put probao da objasnim pa da ne budem nedorečen, vrlo često znaju da odbacuju većinsko stanovništvo od neke teme. Znate, zapadnjaci su, pa dobro i ovi drugi istočnjaci, da budem precizan, dakle, ove moćne sile su patentirale jednu stvar. Evo, na primer, u pogledu zaštite i aktivista za zaštitu životne sredine. Uzmite u svetu, to su uvek vrlo ekstremni ljudi, sa vrlo ekstremnim porukama koje šalju. I oni ni jedan projekat koji je od interesa velikih lobističkih kuća nisu uspeli da spreče. Zašto? Pa zato što nije njihov zadatak nikad ni bio da spreče bilo šta, nego li da svojom bukom i ekstremom guraju većinsko stanovništvo od neke teme. Pa onda vi imate, ne znam, evo Greta Thunberg. Ona gde god se pojavi, tu je siguran znak da će ono protiv čega ona protestuje da bude na kraju sprovedeno. Znate, i ona je napravljena kao takva, jer ljudi kad to vide kažu, ma nećemo u ovo da se mešamo. Nama o temama, ove koje sam vam naveo, i Kosova, i litijuma, i nuklearne energije, treba većinsko stanovništvo, a većinsko stanovništvo se privlači racionalnim porukama. Racionalne poruke
nisu poruke krv će leći i tako dalje i tako dalje. Jer neće leći krv, prilično sam siguran, i nažalost možda pa je tako. Kao što većina onih koji su tvrdili da će krv leći i da će krvlju braniti Knin, ga nije branilo. Tako neće braniti ni Nedeljice. Isti ti koji danas tvrde, ili slični ti koji danas tvrde. Znate, zato je nama potrebno. Evo u pogledu litijuma, samo da napravim jedan primer, pa čisto kao tema za razmišljanje. Ja lično bih više Vučića pitao, i vidim da ga to i pogađa mnogo više od bilo čega drugoga, ko je uzeo pare od Rio Tinta. I u prethodnom i u ovom režimu. Rio Tinto ne sme da dobije projekat eksploatacije litijuma, zato što je do dozvola koje sada trenutno ima i ugovora koje sada trenutno ima, a koji su, evo ja da kažem, ministarka mi je na jednoj konferenciji gde sam je ja napo nedavno rekla pred stotinu ljudi najmanje, kako ni jedan ugovor ni oko nuklearne energije, ni oko litijuma nije pravno obavezujući za Srbiju. I ja sam rekao da ću to javno koristiti. To ona rekla, jeste bio zatvoren sastanak, ali je bilo 100 ljudi, verujem da mnogi mogu da posvedoče. Dakle, eksplicitno je na moj, da tako kažem, ona se osetila napadnuto zbog toga što sam je rekao, govorimo o ministarki Dubravki Đedović, ona je rekla da ja manipulišem i da nije tačno da je vlast stavila društvo pri svršen čin oko litijuma i nuklearne energije, i rekla je tada, ni jedan ugovor koji je država potpisala nije pravno obavezujući. Znači, bitno je to. E sada, i to imajući u vidu, i imajući u vidu koruptivnost i koruptivne radnje koje je Rio Tinto radio, mi onda nema razloga da sa Rio Tintom i njegovim zagovornicima, Vučićem i drugima, pričamo o pojedinostima. Šta će uticati eventualni rudnik? Ne. Vi nemate pravo da pričate o rudniku, niti o studijama o zaštiti životne sredine, niti o bilo čemu drugome, zato što ste vi korupcijom došli do tih dozvola i zbog toga će te dozvole da vam budu ukinute. To bi vam se isto desilo u bilo kojoj drugoj državi u svetu. I to treba bude naš argument, da ne ulazimo dublje u bilo kakvu priču, jer ako budemo ulazili dublje, onda oni svojim propagandnim mašinerijama, a Rio Tinto ima ozbiljnu propagandnu mašineriju, to je multinacionalna kompanija, i vlast koja podržava Rio Tinto jer uzela pare, ima isto tako ozbiljnu mašineriju. Mi je nemamo, ali mi imamo racionalnost i razum i kažemo, ljudi, samo nas interesuje, evo Vučiću reci samo ko je uzeo pare. Ako nisi uzeo ti, ko onda jeste? Da li je uzela Zorana Mihajlović? Da li je uzeo prethodni ministar energetike u periodu žutih? Da li je uzeo Tadić? Da li je uzeo ovaj? Da li je uzeo Labrnabićka? Evo, ako ti nisi, Vučiću, kažeš hoćeš na poligraf, reci nam ko jeste. A znamo da jeste. I ti si rekao više puta da je prethodna vlast primila mito i pustila Rio Tinto. Pa daj, reci ko je. Hajde da uhapsimo toga ko je dao mimo prava dozvole Rio Tintu. I da završimo i sa tim ko je dobio pare, kogoda je on, i sa Rio Tintom posledično tome, jer ako dokažemo da je na korupciji su dobili neke dozvole, oni dakle ne mogu dalje da budu tu. Ja bi tu priču završio. Znači, Rio Tinto ne može da kopa zato što je korupcijom stekao ugovore. A što se tiče litijuma, isto ljudi, mi u ovom momentu zaista niko ne može da zna kako će se razvijati industrija litijuma, kako će se kretati dalja njena prodaja i tako dalje i tako dalje, i nema potrebe da mi sada donosimo neke zaključke za narednih 100 godina. Dovoljno je da se odbranimo sada od Rio Tinta zbog korupcije i da ostavimo mogućnost da poput Čeha, a njihov model je dobar, litijum bude u vlasništvu države i da ekskluzivno pravo na eksploataciju ima naša energetska kompanija Elektroprivreda Srbije. Jer u Češkoj, ako ikad budu eksploatisali litijum, a imaju ga u istom obliku kao mi, dakle, nije u vodenom rastvoru, nego je u steni, i tačno se nalazi na 150 km od Praga, na granici sa Nemačkom, tu im je glavni deo nalazišta, čini mi se da je podjednako velik kao ovaj u Srbiji što je nađen, Česi su doneli odluku da ako budu eksploatisali litijum, to će raditi preko njihove nacionalne energetske kompanije ČEZ. To znači da ako budu eksploatisali, 100% vrednosti će ostati kod njih. Kod nas u najboljem slučaju, ako bi ovo što je Vučić naumio i zašto je primio očigledno pare ili neku drugu vrstu usluge, ako bude sproveo delo, mi ćemo dobiti maksimalno 3%. To je druga stvar koju treba pred vlast staviti. A zašto mi ne bismo imali češki model? Da mu ne damo da on sada puno možda priča, evo ovi su talibani, Ćuta je rekao da je ekološki taliban, pa da onda on povlači paralele sa ovim koji je samostrelom pucao u žandara i tako dalje i tako dalje.
nego ga pitamo, dobro, a zbog čega 100% litijuma ne bi bilo u vlasništvu Elektroprivrede Srbije? Šta nas to sprečava? Pa da onda iz usta Vučića čujemo da on kaže, e, ja neću da bude u vlasništvu Elektroprivrede. Pa da ga onda pitamo, a zašto nećeš? Shvatate, mi njega treba da dovedemo da on bude u defanzivi, a ne da konstantno on igrama i ovim hibridom koji je sada napravio, kombinacijom ura patriotizma i radikalnog ekološkog aktivizma, je dobio jedan hibrid koji je prilično razarajući, ali razarajući po interese ovog naroda, a nikako po vlast. Zato kažem, moramo racionalizovati naše zahteve i moramo politiku mi jako vući u domen racionalnog, jer sve ono što je šizofreno, ekstremno i ludo, to Vučiću odgovara 200%. I ja znam da je teže racionalno nastupati, ali mi to moramo, to je naše jedino oružje. Naša jedina odbrana od Vučića jeste da ne dozvolimo da nam on nametne svoj ritam. Kao što smo ovo na početku pričali vezano za Crnu Goru i moju molbu ljudima tamo koji drže vlast, ne dozvolite da vas Vučić uvede u svoj ritam. Tako isto i ovde. Mi ne smemo da dozvolimo da igramo po njegovim pravilima i na njegovom delu terena, nego li moramo da što više ljudi uvlačimo u naš deo terena i da on onda bude u defanzivi. Tako o litijumu, tako o nuklearnoj energiji i tako i o pitanju Kosova i Republike Srpske. Jer pazite, ovo što on radi sa litijumom, samo što to je naravno ima mnogo manju moć nego Kosovo, pa to on radi već 12 godina sa Kosovom, izduvava energiju, izduvava, i mi smo danas došli da nam gotovo to nije tema, ili da nam je jako periferna tema. Pre 12-13 godina je to bila top tema, bila tema koja je određivala ko je vlast, a ko nije, sada to već nije tako. To je Vučić uspeo za 12 godina. Pa za litijumu neće trebati više od godinu i po dana, a za nuklearnu energiju više od 3 meseca, da svojim metodama, iracionalnim, ekstremnim i vođenjem njegovog takta, da to potpuno obori i da mu onda sve prođe. A zbog toga što mu sve prolazi, on ima i podršku pre svega Zapada. Vidimo da su Rusi sve više počeli da mu postavljaju pitanja. I sada zamenik Lavrova koji je bio, je vrlo neprijatan sastanak prema svim mojim informacijama koje imam, je bio, insistirali su da država Srbija više ne izvozi oružje u one države koji reeksportuju ka ukrajinskom frontu. To je eksplicitno traženo od Vučića. On je rekao da on to ne može da garantuje i ja mislim da on ulazi u jednu vrstu konfrontacije sa ruskim faktorom. To je jedna stvar. Druga stvar, vidite u Americi da se komplikuje situacija. Pre jedno mesec dana sam najavio da će demokrate menjati kandidata. To bi sad moglo da usloži situaciju, jer je Trumpova pobjeda do skoro bila neupitna, međutim ako promene kandidata, pitanje je. I onda Vučić, koji je već sad sve odigrao na Trumpa, sad već panično traži veze u demokratskoj stranci. Pa je našao neki lobistički krug i došao je do gradonačelnika Njujorka, pa sad tamo plaća, vidim da se i lagano ide ka Robertu Kennedy junioru, kao nezavisnom kandidatu. On sad sve pokušava, ali ne bi li negde našao čvrsto tlo. A mi moramo sve da uradimo da mu sprečavamo da stane na čvrsto tlo i da mu sprečavamo da može da isporučuje ono što njega stranci traže. Znate, a to jedino možemo, i ponovit ću, ukoliko ga budemo stalno izvlačili i dovodili na teren racionalnosti. Kao ovo oko fudbala. Racionalno ljudi su gledali i rekli, loši smo bili, katastrofa smo bili, trebali smo da ispadnemo, svi moraju u Fudbalskom savezu da podnesu ostavke. I to je bilo opšte raspoloženje, to su ljudi videli. Zato je Vučić odmah krenuo da udara po Piksiju i ostalo, dok se sad ljudi malo nisu smirili. E, ista situacija kao sa fudbalom je u državi, još i gore. Ali ljudi manje gledaju stanje u državi, jer kao fudbal se svi razumemo pa ga pratimo više. Dakle, sve ono što je u fudbalu, to vam i u državi. Zato je toliko Vučića zabrinuo taj rezultat, da ljudi ne progledaju. Znate, e, mi moramo, kao i u fudbalu, na jedan dobar način da kažemo, ljudi, prosto ne igramo dobro. Ili, prosto, Vučić državu ne vodi dobro. Vodi je u katastrofalnom pravcu. Gledajte sve statističke podatke, svi su u korist toga da se u zemlji živi mnogo lošije nego ranije i da nam je perspektiva mnogo lošija nego ranije. Pa evo, uzmite ovaj podatak. Prošle godine, u eri zlatnog doba Vučićevog, rođeno je najmanje dece u istoriji Srbije. Šta sada Vučić radi? Pošalje Milicu Zavetnicu i kaže,
država će sada sa 3000 na 5000 evra da podigne davanje po prvom detetu. A razlog zašto podiže? Pa ostalo je para u budžetu od prošle godine, nisu podeljena sva sredstva, jer se nije rodilo dece. I naredne godine, odnosno ove godine, će se roditi još i manje po početnim statistikama. Tako da, džabe vi plaćate da neko rađa kada ljudi ne vide perspektivu. Znate? A onda oni to okreću svojim medijskim spinovima, pa kažu, vidite kako Milica vodi računa, pa sad kad je ona došla, sad je to još podignuto. Pa ne, nije, nego se prošle godine, opet ću ponoviti, rodilo najmanje dece u istoriji Srbije, pa su onda sredstva koja su namenjena za pomoć novorođenčetima ostala neiskorišćena. I to je propast za društvo. Svaki put kad vam kažu ostalo je u budžetu para, to znači da je to propast, jer budžet nije tu da bude štedljiv, budžet je tu da se potroši za ono za što je namenjen. A mi ga ne trošimo tamo gde je najvažnije. Ne trošimo ga na rađanje, jer se deca ne rađaju. Zašto? Zato što je loša perspektiva. To je razlog. Kad bude se poboljšala perspektiva, deca će se rađati i bez para. Kao što smo se svi mi rađali, a niko naše roditelje nije plaćao ni za što. Gospodine Paroviću, hvala vam što ste dali izjavu za Srbiju. I samo da vas dopunim, vezano ovo desko pare, jedan zanimljiv snimak sam vidio skoro, dok je Ivana Paralić govorila isto o Rio Tintu i o tome, baš o tom problemu, o parama, da je neko uzeo pare, ima neko skupštinski snimak je uhvatio i neko je uveličio da je Ana Brnabić u tom trenutku se okreće ministarke, ovi Đedović i pita, gde su pare? Ona je zbunila. Uhvatili se spontano da je ona postavila pitanje ove, a gde su i stvarno se vidi faca koja je začuđena, znači ni ona ne zna gde su pare i da je to pravo pitanje. Pa to jeste suštinsko pitanje, ja vam kažem, tu ne ulazimo nije u kakve rasprave, ne vadimo mi svoje ekologe, oni svoje, mi svoje šumarske inženjere, oni svoje, znači mi svoje geologe, oni svoje, dakle, to treba izbeći, nema razloga da mi sad imamo tu neke apokaliptične scenarije i ostalo, to samo kažem odbija ljude, ali tema gde su pare, ko je uzeo pare iz vlasti, prvo, to sve ljude interesuje i ljudi će se to istrazi priključiti, drugo, to svađa one unutar SNS-a, jer će podjednako odgovarati i oni koji su uzeli i oni koji nisu uzeli. Jer znate, sad je najveći problem unutar vrhuške SNS-a to što su se neki izvukli, na primjer, evo Slaviša Kokeza, delovo je najgluplji član SNS-a, boga mi on već par godina u Americi, već je tamo stekao, koliko čujem, i papire, bit će van domašaja zakona, a ovi ovde, još koji su ostali, pa pazite Đuku sada, Đuka je uzeo eto tri ova penthouse-a i dva apartmana na kako se zove Zlatiboru, pa on će za to da odgovara više nego za 680 miliona evra što je uzeo Kokeza i njegova ekipa. I sad neki Đuka onako preplanuo, vratio se negde s mora da priča kako teško radi i kako mu je teško u životu, sad on razmišlja, pa čoveče, stvarno ja ću ovde da ostanem, meni će ljudi da love kao bizona po ulici, a ovaj je pobegao iz zemlje, mislim na kako se zove ovo Kokezu, ili za Stefanovića. Čovjek i Stefanović ode iz zemlje, ispostavlja se da mu pokojni otac i dalje vodi firme, bez problema sve funkcioniše, nisu se ni promenili pravni zastupnici, tako da je pitanje, jel te, i ti pokojnici iz tog perioda epidemije, ko stvarno jeste, ko nije, ali uglavnom oni se izvukoše. A boga mi, neki Đuka se još nije izvuko. Pa sad svi oni razmišljaju, bože moj, pa čekaj bre, ako ovo ima kraj, a svemu ima kraj, a mi još nismo pobegli, a gde ćemo onda kada narod bude shvatio koliko je sati? Znate, i mi na to treba da igramo. Znate, mi njima ne treba da hranimo njihovu propagandnu mašineriju, nego naprotiv, da im ubacujemo klipove. A ta tema gde su pare, kojih je oteo, zašto nam je sve uništeno zarad korupcije, to je važno pitanje, znate, u svim oblastima. Od ovog sporta, jer i sport nam je propao zbog korupcije, pa znate sad decu, evo ja imam slučaj, tu jedan momak je sad potpisao ugovor, jedan ozbiljan za fudbalski klub u inostranstvu, nije hteo da potpiše ni za Partizan ni za Zvezdu. Pa jurili su ga, porodicu su mu jurili kriminalci na razne načine da ga privole da prvo potpiše za Partizan ili Zvezdu, da bi oni imali onda kroz čitavu njegovu karijeru tal. I on je to odbio, srećom po moje porodice normalna. I evo čovek odlazi bez obligacija prema bilo kome ovde, odlazi u jedan ozbiljan evropski klub. Znate, to je, znači, ali to je snaga porodice. A mi smo svi u tim raljama.
šta god da je, oni samo ulete. Evo, moram to da naglasim, danas sam pustio informaciju, pa čisto zbog mojih roditelja i zbog svih ljudi koji se bave poljoprivredom. Pa da vidite kako jedna mafija funkcioniše. Gostuje Vučić pre neki dan na televiziji i kaže, evo mi smo sada, doduše bez zvanične odluke, ali smo malo mi zabranili izvoz ulja. Jer mi brinemo o našim potrošačima. I sad ljudi slušaju i kažu, vidiš ti kako je dobar čovek. A on u stvari, šta radi? Sada pred žetvu suncokreta. Zabranjuje izvoz. To obara cenu suncokreta, zrna. I onda će oni po sniženoj ceni od proizvođača da to otkupe, umesto da bude 60 dinara, bit će 40. Čim otkupe po 40 dinara, oni će da dozvole izvoz ulja i zaradit će 20 dinara po kili, plus ono što će da zarade na preradi ulja. I to vam je potpuno jedno funkcionisanje mafije. Jedno užasno mafijaško udruženje koje bukvalno u svim oblastima isisava život iz nas. E to je bitno, ljudi, da shvatite. Oni vas uništavaju, i vas i vaše porodice i sve naše potomke, oni čak još uvek nisu ni rođeni. Gospodine Paroviću, hvala vam još jedan put što ste dali izjavu za Srbin Info. Dragi gledalci, vi ste bili na kanalu Srbin Info. S nama je bio gospodin Miroslav Parović. Za Narod za Srbe ove godine u Prizrenu i na celom Kosovu i Metohiji. Pozdrav! Pomaže Bog, braćo i sestre, svi Srbi ma gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Centar. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Takođe, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg dinara.